Dobar dan i dobrodošli. Septembar je mesec kada se u našem delu sveta priprema zimnica. Kuvaju se paradajzi, paprike na razne načine, ajvari, pinđuri, slatka zimnica. Septembar je tu da nam optereti maksimalno budžet, deca kreću u školu, uvek je haos u septembru. A jedna od naših omiljenih stvari koje pravimo isto tako u septembru su paradajz paprike ili ti rotunde koje se bare i stavljaju za zimu. Mama to pravi otkad ja znam za sebe, a verovatno i duže. Je tako? Da. Recepata ima raznih, načina ima raznih, svako voli nešto svoje da malo doda, modifikuje. Sve to zimnica trpi, prihvata spram porodice, spram ukusa, a mi ćemo vam pokazati kako mama pravi recept, je star 43 godine, sad sam te odala. Piše tamo proveriti ispod recepta, a dole piše provereno 1980. Onda sam dobila ovaj recept od nekog, pa mi se sviđalo i onda sam proveriti. I kad smo jeli, onda sam napisala da, odlično, kako sam napisala, da, to će biti provereno. I godinu, tako da, eto, 43 godine. Tolike godine, probajte, jako su lepe rotunde, na ovaj način su prelepe. Kako ih počinjemo da pravimo? Ovo će mama da pravi. Dobro. Recept ćemo objaviti tačno. Original, a ovo je smanjeno zbog manje količine paprike. Ovdje ima litra sirćeta. Ne, to je pol litre vode. To je 7 deci vode. 7 deci vode, a ovo je litra sirćeta. Jeste. U svemu mešate sirće i vodu i dodaje se... Sirće i vodu, šećer. Evo ga šećer. Evo ga šećer i šećer je izmeren. I sol. Sve, znači, ceo tačan recept će biti u opisu. Sad ide onaj deo mamin omiljen. To su začini. Biber. Da. I ako volite znači, ako se voli lorberov list. I malo vinograda. Odmah sad? Da. To provrim. To sam ja zatvorila, još ide u nos. Malo. Koliko je malo? Odlično. Kad provrim, varimo paprike. A dotle, ajde, ja ću staviti da vri. Onda ćemo lijepo isjeći ove krajeve. Ajde, da stavimo ovo da vri. I lijepo da napravimo ove krajeve, kako će oni izgledati. Dok nam sirće vri, nego dok ne provri. Šta radimo? Evo ovako, vidi sine, jako lijepo. Evo ovako odsečeš. Dobro, znači do kraja, da. Da. Odsečete ravno. Peteljku ravno, pošto mama to jako voli da ovako ređa uz ivicu tegli, pa onda to mora lepo da izgleda. Da, ovo što je malo... Hoćemo ih i buškati. Da, malo uz nožom, a može i ovi... Viljuško, može? Može. A može i ovako da ti jednostavnije gleda, samo ovako, evo. A ti meni pokaži na koliko puta. Još jedan red. Još jedan kraj. Da uđe unutra. Dobro, ja ću da bockam, a ti sečki. Može. Da, ovako sine, ovo poskidaš, vidi. Ovo, vidiš to? Nepravilnosti na paprici. Da. Da lepše izgleda. To što je uraslo. Malo to poskidaš. Inače sve dobro. I onda je ovako malo bocneš da uđe unutra. Hoćemo onda tako da ja ne radim viljuškom, nego tako malo nožem. Pa da, možeš i nožem ovako. Dobro. I svake, mi bi sad trebali da imamo od prošle godine rotunde, jer kaže zimnica se pravi toliko da ostane do sledeće sezone. A mi smo našu, Boga mi, pojeli. Nema više. Nema je. Volimo je zato što je to vrlo mesnata, debela paprika. Izuzetno je ukusna. Ima ljute i slatke, a ima srednje. Ja uvijek biram onako malo ljute, a ne mnogo, a ima mnogo ljute, ima... To kad je bila Katarina, znaš, ona je imala tu tako srednju, sad nema ni nje, ni muža.
Ovu sam kupila, valjda on je kazao da je slatka. Sad kad probamo, vidjet ćemo. Ja Ali pitam na lepo je. ljuta. Ja sam volela one ljutkaste, pa onako svaki put lutrija. Jedna slatka, jedna ljuta, jedna ljutkasta. To je Katarina imala, kad je bila živa. Sad. I onda je bariš jednu po jednu, jel da? Barim koliko stane jedno 10 komada. Da, pa dobro, nisam mislila je bukvalno jedno. Prevrnem, obarim, ja primjer volim jako da obarim, da skuvam. I onda je hladimo i hladno uređemo u da, pa teglu. samo ovo seci. Ja sečem moje, a tebi ostavljam lukavo te što treba čistiti. Dobro. Ja biram ove što ne treba. To je verovatno led napravio, znaš. Sigurno. I mi ćemo, pošto nam nije ostalo od prošle godine, mi smo mislili da će nam trebati, pa smo sve pojeli. Onda ćemo ovaj put napuniti jednu teglu, a od ostalih ćemo probati odmah sad. A Đorđe jako voli žutu. Jeste, Đorđe jako voli. I dobit će ovo za poklon. Moj unuk najstariji. A što je bockamo? Da uđe unutra lepo kad se skuva, da. Aha, da uđe taj sok i sirće. Pa šta onda one treba malo da stoje, da viš koliko će upiti još soka kad se skuva? Do ujutru. Znaš šta, naliješ i zatvoriš ovako. I onda ujutru ona popije i još naliješ i onda zatvaraš. Ja metem obavezno na foliju, ne foliju, nego samo lepiju. Da, pa ovo. Ja sam ostavila. Nikad je ne treba odmah zatvoriti, ali ona upije. Pa mora da se doda taj presolac. Da. Dobro. Fina je debela. Jest, jako je lepa. Ako je još ljuta, onda je divna. Evo, očisti smo. Sad da nam provri voda i da nastavimo. Ako i ovo treba izvesti. Ovo je cvet, znaš. Pa sad to nisi rekla. Dobro, ni nema, retko koja i ima. Ja nju izbockam onako ko... Pauza dok nam ne provri. Provrila nam je tečnost, sad idemo da barimo paprike. Ajde. To? Ne da vrine, ovako nećemo na lice sve. Pa, Boga mi su se okrenuli. Pa, kad se okrenu, vratimo i pazi. Ali moraju tako, ne moraju, nego treba, pa još jedna valjda će. Pa nemoj ih naguravati. Bolje. Hoćeš viljušku? Daj mi viljušku, da. Vrati mi. Kad se prevrću, da znaš. Da znaš koje su obarane, koje nisu. Da. Ovako i samo vratiš. I kad bitnije, ovako krofna. Vidi, Bože jadnje. Tako i sad kad se skuvaju, onda... A kako znaš, mama, kad su kuvane? Malo i bocniš, pa ako ti se sviđa, znaš, sad kad ih prevrneš. A mislim, koliko ih kuvamo od prilike ovako? Sad... Ti kaži, ajde ja ću da gledam na sat. Gledaj na sat, a ja ću tu. Ja u njih, ti na sat, pa ćemo vidjeti. Evo, ako samo prevrnite da se i druga strana skuva, isto 2-3 minuta. Znači sad je prošlo 3 minuta? 3 minuta je prošla prva strana, a onda ćemo da ih gledamo kad prođe 3 minuta iz druge strane. Vidite. Ajde da budemo od neki koristi. Znači, oko 3 minuta, ja nikad ne gledam minute, nego ja sad kad izvadim, ja nju bocnem. I ako se ona meni sviđa, tako, a nikad ne znam koliko je minuta. Nema veze, evo sad ćemo izmeriti, sad ćemo znati koliko je. Ti njih samo bockaj i gledaj. Ne idem na minute. Šta kažeš kako miriše? To je miris barene paprike. Ti pa ne znam da vas šipa. Da, i oči. Ja sam mislila da se to radi samo na selu i po vikendicama, međutim, pošto je jako lagana priprema, znači samo ih obariš, čekaš da se ohlade, poređaš i gotovo. Znaš kako? Ja njih tako barim i odem. I onda se vratim i kupim i mećem drugi, opet odem, ne stojim tu da... Pa da. I onda sam vidjela... Tako ćemo mi, ja i mama sad promijeniti i otići, a ti ne moraš da ih kuvaš. Sam vidjela da ih... Je li prošlo 3 minuta? Nije.
vidjela sam da ih i u gradu jako mnogo prave, jer ono kako prođeš pred zgrade, Tako otvoreni miriše. prozori, miriše, sirće, kuva se zimnica, kuva se paprika. Tako se pravi i obična paprika, ne samo rotunda. Ja ovu baboru isečem na kocke Jeste. i isto tako. A ja, I onda kad onaj već u zalogaju, i tako izneseš. ja pravim u medu crvenu papriku. Da. Lepše mi je nekako. Mada Saša više voli ovako. Slatko sa šećerom. Znaš kako sam ja kod Marice u Turiji? Ona mete kilu šećera i litru sirćeta i tako kuva ovu. Tako Saša voli. To bude slatko. Pa. Kako se zove ona mala? Feferone? Ne, nego ona Somborka? Somborka. Kaže, doneli su mi 2 džaka Somborke, sva miriši na sirće karmanice. Evo, sad je prošlo 3 minuta. Sad ćemo izvaditi. Znači, treba ovako jako da vi... Dobri, sigurno dobri. Treba ih kuvati, a ne Ajde, da ti ih izvadi maziš. jednu pa probaj, a ja ću da onda stavljam drugi. I vrati mi lorber. Vraću ti lorber. Evo, gledaj. Jesi zadovoljna? Ja sam. Znači kad su meke. Da, treba da su meke. Čekaj, opet sam lorber. Nema veze, vratit ćemo ga posle. Nije bitno. Još je ova lepa. Tako je samo 2, 4, 6, 8, meti malo i 9. Da to Dobro. bude u 3. Zavisi od Lorberu. veličine paprike. Lorberiću. Vidi. Kako beže. Nisi. Kovenac. Mi možemo se odmaći. I Dobro. sad isto tako sa ostatkom? Da, Sad sve isto tako. I mete, brzo se one ohlade i ređemo u flašu. Samo hladne treba većati u flašu. I posljednja tura nam je došla do prevrtanja. Da. Sad nam ti kaži kako ti to probaš. Koliko treba minuta, pošto smo mi digli minutažu od one prve 3 na 5. Ja uvek jednu razrežem i probam. Ako nije dovoljno koliko, duže. A ovo sad kuvamo 5-6 minuta, pošto... A znaš šta, sve zavisi od paprike. Ove su toliko debele, svaka mora probati. Ove su baš debele paprike. A ima onako... Malo tanjih koje se brže skuvaju. Ove su baš, vidiš ti kako je to debelo. I čvrsta. I čvrsto. I pazi, ja tu to sirće, pošto da ima malo paprike, tu treba za 10 kila. I onda kuvam drugo. Isto to, ne u tom, nego sa drugim predivom. Jeste, ovo je malo već onako izgubilo boju, malo je potamnjelo. A sad još da se kuva još paprika, Da, i onda ono bi bilo sa svim tamno. Znači ovo kad završimo još ovu turu, ovo bacam i kuvam isto tako još jedan takozvani presolac. Da, I isto ga hladimo. Sve hladno. Ohladi se paprike, poređene, hladno sve i povežeš i odmah ide u šmajs. Dobro. Onda znači ovo završavamo. Posljednju turu. Da. Isključim. Da. Ni može jesti već ko hoće, ja. Mi ćemo probati. Mi smo ti koji hoće. Da. I ovo biberi sve bacim i sve kuvam novo. Sve novo. Dobro. Vaši. Zato što smo mi imali svega 2,5 kile paprike. Treba bar 10. Došlo vreme da ređamo naše paprikice, je li tako? Da. Mama majstor za ređanje. Tegla je čista, oprana, sterilisana 20 minuta na 100 stepeni u rerni i ohlađena. Mogu da počnem?
Kako ih ređaš? Sad ćeš vidjeti, ja jako volim da ređam paprike. I onda ja to tako izmislim, ne mora to tako. Možete kako hoćete, nabaca i tako hoćete. A kako ali ja ti to ovako ređam, gledajte, deco, da to tako bude lijepo. Ti to staviš jednu žutu, jednu crvenu. Jedno da, sad ovdje moram imati još jednu žutu, zato što, eto. Tako je stalo u flašu. Da. I onda ovu malu u sredinu. Sad, onda metemo ovako. Iznad žute crvenu, onda opet žutu. Tebi bi u stvari trebale 3 boje, pa da ti imaš ono, da se razmašeš u slaganju. Da se razmašem, da. Ja znam da ti to uvijek jako lepo poređaš i da mi uvijek imamo te jako lepo poređane zimnice. Da. A paprika je valjda nešto što se kod nas u narodu jako puno pravi na sve načine i ti praviš na puno načina isto. Da, ja babure, one širokšari, ja nju iseckam i onda... I ove, pa praviš ajvar, pa onaj tvoj lenji ajvar. Lenji najviše. Da. Znaš šta sad? Sad od tebe dobijem 2 ajvar, od Snežane 2 i kraj. Ja pravim pinđur. Mi smo nešto pinđur ljudi, nismo ajvar ljudi. Od tebe pinđur, od Snežane ajvar. Jeste, to je razmjena. To je ta lepota kod zimnice. Svi nešto naprave, pa se menja. A i lepo je svake godine nešto drugo napraviti novo. To je ta lepota biti svekrva i mama. To je ta lepota. Ali dobro i ti si... Da dočekaš da budeš mama čerke koja zna sve da radi i ti znaje koja te dariva i zna isto sve da radi. I ti si kad si bila mlada pravila... Moje mami. Kako si ti došla do ovog recepta? Pričala si ti jedan i meni, ajde sad ispričaj, baš je zanimljivo. Ne, ono je bilo za krastavce. Kad je deda rekao da napraviš od svih tetaka i strini što su te savjetovali. Ja mislim da sam ja ovo od tetke dobila a naš krastavce. Pošto nisam svekrva mi je mlada umrla, samo sam imala dedu. I onda su navalile sve da me uče i ja plakala. Pa šta ne mogu, ne znam koju da poslušam. Šta si imao 23 godina? A da, ne znam koju da slušam. Koji ja, znaš, moj Isus, znaš. Moj zna i lepše. A da, deda kaže, nemoj plakati. Na svaku flašu napiše koja je čija. Pa kad nazimo probamo, ja tebi reći ovo, a ti reci, deda je rekao ovu. Divno. I onda je bilo od Baba Venke. Eto, najlepši. Najlepši su bili. Kaže, koji su ovo? Rekao, Baba Venke. Tak je pravi i kaže da sam ja rekao. A one ne govori što će. Tako je. I tako sam pravila krastavce. One starinske, onako što se okuvavaju. Eto. Sad si ih dosta nagurala, jednu manja ti treba. Baš sam nagurala. I sad? Evo, i šta sad radimo? Preliješ s ovim. S otim, pazi da ti uđe i koji, kako zove? Biber. Kako se zove, čuješ mene? Usuću ih kašikom, ako baš, pošto su se malo staložili. I rekla si... Moraš i do ujutru ne smeš zatvarati. Možeš i list. Ili ne? Možeš si, nek čak ga ukrasi sa strane. Daj da ga metem ovako. Tako da. Sad malo je ovdje tesno. Možda će ovdje biti. Svuda je tesno, valjda ćemo nekako uspjeti. Baka majstor slaganja, ne znam se da lepše slaže zimnicu ili ormare. Da. I sad samo... Kašikom. I to sad tako poklopiš sa jednom teglicom i do ujutru ono će popiti i onda još naliješ. Dobro. I onda posle ide zatvaranje. Da. A to što ti ostane, to kad praviš salatu... Imam gotovo. Imaš gotovo sirće, da. Imam gotovo sirće za salatu. Ja mislim da ovo je jako ukusno. Sad sve zavisi. I sad ovo što nam je ostalo ćemo da stavimo u činicu, pa ćemo ti i ja da probamo. Može? Ajde dok ti je ruka od paprike. Poređi nam. Jel treba da nalijem i to ili ne mora? Ne može, šta će sad, to ćemo jesti, ne? Da, to ćemo sad odmah jesti. Sad, da li sam ja to poređala ko nekad što sam ređala? Jesam. Jesi. Došlo vreme da probamo naše paprike. Ja ću moju da probam uz musaku od krompira, a mama će njenu uz...
Pečeni ćureći karabatak. Uz ćureće pečenje. Izvoli hleba. Ko ne voli živinu, taj jede krompir. Ja ću hleba. Što je u redu. Ja ću prvo da probam papriku. Zvezda ovog našeg probanja je ipak paprika, ne musaka. I ćureti. Lepo je meka. Savršena. Kad upije ovo još. Ja mislim da je jako lepa. Ono taman je malo kisela, malo sladi. Bilo bi lepo da je malo ljuta, ali nije. Slatka je. Pa šta da radimo? Pa ništa. Jako je lepa. Da smo znali samborku koju zajedno. Pa da. Da, ljutine malo. Neka, ovako je. Ovo je univerzalno. Ljuto ima ljutih. Evo, moje ljute paprike, samo što nisu sazrele, pa ćemo njih dodavati. Ovo su pečeni ćureti batak. Karabatak. Matoroj ženi. To dobro dođe. Jeste. Batak bi malo teže jelo s onim. A ovo su one paprike što smo Tijana i ja proletos sejale. Ja. Stvarno. Sa Tijanine terase, da. Na mom vlog kanalu. I uspele. Pa kako da ne, evo sad će da sazru, samo što nisu. Znate šta još moram probati malo ove ćuretine. Malo kožurice. To je onako najbolje. I malo imaš i ovog sosića za umakanje. A šta kad imam to dobro namočeno? Paprike. To nam je sad da se proba. Iako su taman onako koliko treba, nisu premekane, a nisu ono da se grickaju, nego su taman kako treba barene. Kako piše na receptu? Da, 1980, je li tako? Eto. Da, dalje, provereno. I dalje je da. Provereno 1980. Pa imaju sad jedno 42 godine. 3, ako broji. Da, taman 3. Pozdravljamo vas do sljedećeg puta. Ostanite nam zdravi, ostanite nam radosni. Septembar je, opet ćemo praviti neku zimanicu dok ne dođe vreme za torte. Prijatno. Divna je paprika, je divna, a ćuretina. Nem reći. Pozdrav.